organizujemo uopšte folklorni festival, da bi naši sugrađani bili zadovoljni, da bi došli, da bi mogli da vide što više različitih igara, da bi se jednostavno posle tih koncerta vratili kući nasmejani, srećni i zaista možemo da budemo zadovoljni. Juče je bilo neki verovatno 2000 ljudi, možda i više. Večeras očekujemo da bude još punije, uvek i te zadnje večeri još više naroda dođe. Sad jeste malo kraći bio međunarodni folklorni festival, ali verujemo da će ovo drugo večer da bude još posjećenije i da jednostavno to što smo i planirali, odnosno na ove i ove ljudi koje smo doveli za ovaj festival, da će pokazati sve što mogu i da će naši sugrađani zaista biti više nego zadovoljni. Nama je cilj da održimo tu neku tradiciju festivala. Prošle godine to nismo mogli da radimo, ove godine smo radili u tim nekim otežanim, da kažem malo, okolnostima. Nismo znali da li će biti dozvoljeno uopšte da se organizuje ovako nešto. Morali smo obazrivo sve to da radimo. Zbog toga smo i pozvali samo ansamble iz okruženja, znači Bugarske i Makedonije, sa kojima smo se već družili. Zbog toga smo i pozvali na kraju krajeva i ove naše ansamble koji su iz ovog našeg dela Srbije. Na kraju krajeva, to kažem, to i nije neka greška i nije neka mana ovog festivala. Možda samo ne po broju inostranih ansambala, ali imali smo prilike da vidimo naše ansamble, imali smo čak sigurno se mogućnost da vidimo kako istu koreografiju dva ili tri ansambla igraju, pa naši sugrađani su mogli da primete razliku, koji ga bolje, koji ga malo slabije, tako da verujem da, da kažem i zbog toga na kraju krajeva organizujemo sve to i verujem da su svi zadovoljni. Kao što kažete, zadovoljni su i gosti, ako su zadovoljni i naši domaćini, odnosno naši sugrađani, mi kao organizatori smo svakako zadovoljni.